Dobroveče, poštovani gledalci. Gost televizije Sezam prošle godine u oktobru izjavio je u ovoj istoj emisiji 200.000 dece u Srbiji gladuje, a mi imamo 4,5 miliona hektara obradive zemlje. Gospodo, o čemu se ovde radi? Zapitao se tada gospodin Branko Dragaš, naš večerasni gost, ekonomista, predsednik Udruženja malih akcionara Srbije i vlasnik konsultantske kuće Kondel Invest Beograd. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala. Ja vam se zahvaljujem što ste došli u televiziju Sezam. Govorit ćemo o ekonomskim pitanjima koja su uvek aktuelna, posebno sad u poslednje vreme i poslednjih nekoliko godina. Da krenemo od podatka koji je vrlo interesantan i vrlo zabrinjavajući, a to je da iz dana u dan, iz sata u sat, iz nedelje u nedelju raste spoljni dug Srbije. Koliki je on trenutno? Spoljni dug Srbije trenutno, znači sa presekom 30. mart 2008. godine, dostigao je cifru oko 27 milijardi dolara ili 26 milijardi 970 miliona dolara. To je u odnosu na decembar 2000. godine, tada je dug iznosio oko 10,8 milijardi dolara, znači to je povećanje skoro 2,5 puta. I upravo se dešava ono što sve vreme pričam, da je jedan pogrešan koncept privrednog razvoja u kome zapravo nema razvoja, koji se bazira na, to je taj takozvani neoliberalni koncept, koga sam objašnjavao i ovom studiju uporno 8 godina pokušavajući građanima Srbije da kažem da ovo nije dobar put i ovo kuda mi idemo ne idemo dobro. A da li ste vi član jedne političke, druge sekte ili ko u šta verujete, to je potpuno, nema nikakve veze sa ekonomijom, a to je da dug stalno raste i ono što je veliki problem jeste da u ovoj godini, znači sad gledaocima ću dati izvorne podatke da vide koliko su to zastrašujući podaci koji bi trebale dnevno 100 puta da se emituju, da svaki od 7,4 miliona građana Srbije shvati u kojoj se mi nevolji nalazimo. Dakle, naš dug ove godine je dospeo za vraćanje 5,3 milijarde dolara. I to, 4,2 milijarde dolara je osnovni dug, a 1,1 milijarda dolara je kamata. Šta je to milijarda dolara? Obično naši građani misle da je veća novčanica 1000 dolara i mnogo više znači ili 10.000 ili 5.000 konkretniji su nego cifra njima nepoznata od 1 milijarde dolara. Ja ću objasniti vrlo plastično. Šta je 1 milijarda dolara? To smo mi radili pre 10 godina. 1 milijarda dolara je jugo 45, jedan do drugoga poređani, jedan krak od Beograda do Londona, a drugi krak od Beograda do Moskve. To je 1 milijarda. Mi ove godine treba da vratimo 5,3 milijardi dolara. Prošle godine nama je dospelo za 2,3 milijarde dolara i da bi vratili 2,3 milijarde dolara, mi smo se zadužili 5,3 milijarde dolara. Prema tome, sada, da bi vratili ovih 5,3 milijarde dolara, mi mora da se zadužimo između 7,5 i 8 milijardi dolara. Znači, ako se ova tendencija nastavi ovako, sledeće godine naš dug će biti negde oko 40 milijardi dolara i da bi vi vratili 10 milijardi dolara mora da se zadužite 13-14 milijardi dolara, pa će one tamo ići na 50 i nešto milijardi dolara. Prema tome, ovaj koncept ne valja, on treba da se promeni, jer se onda, kažem, najjednostavnije, ono što svako može da razume, zasniva na tri principa: stabilizacija, liberalizacija i privatizacija. Da objasnim najjednostavnije. Šta je to stabilizacija? Lažno prikazujete da je sve u redu, a ništa nije u redu. Prikazujete dinar koji je stabilan, a obarate ga kad dođu naši ljudi iz inostranstva uvek u isto vreme, pa ga oborite sa 84 na 79 dinara da bi na taj način na toj nekoj razlici zaradili, a onda kad ti naši ljudi odu, kad prođu praznici, vratite opet nazad. A ja ću reći vašim gledalcima da realna cena dinara treba da bude negde između 160 i 180 dinara za 1 evro. Sad oni kad to slušaju, to je zastrašujuće, ali matematika, ekonomija je potpuno matematizirana nauka i tu je potpuno jasno sledeće. Od januara 2001. do aprila 2008. godine, znači kurs dinara je porastao za 35%, grubo rečeno.
U istom vremenskom periodu, dakle od januara 2001. godine do aprila 2008. godine, je došlo do skoka cena za oko 200%. Ta razlika, znači ne može da skaču cene, a da kurs ostaje isti. Ta razlika dovela je do toga da se stabilizacija prikazuje da dinar, da je on stabilan, a u stvari on nije stabilan i desit će se jedna velika opasnost koja će pogoditi građane Srbije, da će dinar skočiti, da će izgubiti svoju vrednost u nekom periodu. Recimo u Rusiji 98. godine pred dolazak Putina na vlast se desilo da je bukvalno za 2 sata dinar 500% pao. Šta bi to značilo? To bi značilo kao da je rublja da je pala. To bi značilo kao da dinar za 2 sata, recimo sa 80 dinara, ode na 400 dinara. Prema tome, stabilizacija je lažna, jer dinar jak, valuta se brani jakom privredom, dobrom proizvodnjom, dobrom produktivnošću, dobrim brendom, dobrim kvalitetom, produktivnom radnom snagom i dobrim izvozom, manjim troškovima. A to je sve ono što mi nemamo. A to mi ništa nemamo. Druga velika zabluda je liberalizacija. To su ovi neoliberali koji nikad u životu, znači to su oni koji su osmislili ovaj nakaradan program privrednih reformi, koji su doveli do toga da oni koji su bogati budu još bogatiji, a oni koji su siromašni budu još siromašniji. Tako mi imamo trenutnu socijalnu poziciju radnog naroda, tako da upotrebim taj termin, da 50.000 radno sposobnih stanovništva su ultra bogati, bogati ili bogati da na nivou ljudi iz Evropske unije. To je 50.000. 800.000 ljudi su oni koji spadaju u srednju klasu. Šta je to srednja klasa? To su oni koji zarađuju 500, 600, 700 do 1000 evra po članu domaćinstva. A to je recimo u Kanadi socijalna pomoć. I 2,5 miliona građana Srbije nalazi se na nivou egzistencijalnog minimuma. Znači, mi imamo duboko raslojeno društvo u kome se dešavaju najteži oblici socijalnog kriminala. Znači, sve ovo što čitate, što nije imanentno srpskoj naciji, to se sada dešava iz prostog razloga što je beda na sve strane i ljudi očajno. 18 godina traje ova nevolja i nikako ne mogu ljudi da vide izlaz iz te nevolje. Znači, šta je liberalizacija? Liberalizacija je, otvorili ste tržište i to je isto kao da stanujete, znači, u kući ili stanu i otvorite vrata, da svako može da uđe, izađe, uzme šta hoće, to je urađeno kod nas. To je dovelo do toga da je od januara 2001. do marta 2008. godine spoljno-trgovinski deficit prešao iznos od nekih 47 milijardi dolara, znači toliko je novca otišlo iz zemlje na uvoz svakakve robe, znači i mi evo za prva 3 meseca ove godine imamo katastrofalne pokazatelje, preko 40% se povećao taj deficit. Ako smo nekada svaki mesec dana gubili po 100 miliona dolara, onda smo negde 2005. gubili po 300 miliona dolara, 2006. smo gubili po 500 miliona dolara mesečno, sada smo ušli u zonu da gubimo 1 milijardu dolara mesečno. Znači, građani Bora treba da znaju da svakog meseca gubimo 1 milijardu dolara zato što je liberalizacija na najgori način usvojena. I treće, ono što sam već ovde isticao, to je znači privatizacija. Znači, privatizacija je jedno banditsko, razbojničko otimanje novokomponovanih biznismena, političke oligarkije, tajkuna, koji su gramzevi, pohlepni, bahati, primitivni i koji koriste priliku sad ili nikad da se preotme državna i društvena imovina, dok ovi ostali 90% građana stanovništva to posmatra šta se dešava. I otprilike mene to podsjeća kao iz koncentracionih logora ona situacija i ja sam, mislim, prvi koji je rekao da u našim privatizovanim preduzećima vlada atmosfera koncentracionih logora, samo ih nedostaju brojevi da imaju na radnim uniformama, gde se jednostavno izgubila svaka solidarnost, svaka zaštita sindikata za radnike i to dovelo jednostavno do toga da imamo jedan sloj ljudi koji su potekli iz kriminala, sa Interpol poternica, ljudi koji su bili magacioneri, prevaranti, tapkaroši, šibicari i koji su preko noći, zahvaljujući namerno sistemskom postavljenom zakonu o pljački. To je najorganizovanija pljačka
u državi i ja sam, mislim, prvi koji je izašao sa tim da je to privatizaciona mafija. Najveća organizovana pljačka u državi je privatizaciona mafija koja je u 2700 preduzeća ukrala preko 20 milijardi evra. Da vas prekinem samo na trenutak da pozovemo gledalce da se uključe, ali ne ovako direktno, nego indirektno telefonom 443363. Pored njega dežura moja koleginica Snežana Stojiljković, pa će ona unositi pitanje da ne gubimo vreme. Evo, rekli smo ono osnovno, vratit ćemo se ponovo, naravno, privatizacije, jer ona je zanimljiva posebno u Boru, ali da kažete, pošto ste vi predsjednik Udruženja malih akcionara Srbije, interesantno je da, bar je to takvo moje mišljenje, da u Boru još uvek mnogi ne znaju šta su zapravo akcije i zašto vi insistirate da se akcije ne prodaju, nego da se čeka. Gledajte, ta privatizacija je krenula na najgori mogući račin sa jednim modelom koji je potpuno pogrešan. Ja sam imao firme u 27 zemalja od Evropske unije do Istočne Evrope i učestvovao sam od 90. godine u privatizaciji u Češkoj, Poljskoj, Mađarskoj, Ukrajini, Rusiji, Bugarskoj, Rumuniji, Slovačkoj i imam jako dobra Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini i to Federaciji Bosni i Hercegovine. Ja zastupam oko 50.000 ljudi u Sarajevu, Tuzli, Doboju i to, znači, uglavnom sve muslimane, a ja sam Srbin iz Beograda. To znači u udruženju imate preko 200.000 malih akcionara. U udruženju u Srbiji, imamo 21 kancelariju, 1360 preduzeća i preko 210.000 akcionara koje mi zastupamo, odnosno koje smo obradili. Održali smo preko 3.500 predavanja i to je privatizacija, rekao sam, banditska, razbojnička, otimačina imovine koju su stvarali građani Srbije, imovine koja pripada državi i koja prelazi preko noći u ruke novobogataša, tajkuna, sa osnovnim ciljem, znači da se na taj način izvrši privatizacija, ne vodići računa šta te zapravo firme iza te privatizacije rade. Po našoj nekoj analizi, mi smo jedina nevladina i nestranačka organizacija koja to radi u regionu ovde, bez ičije pomoći, znači nasuprot nas je politička oligarhija i nasuprot nas su tajkuni. Znači, mi radimo sa osnovnim ciljem da obrazujemo akcionara i ljudi nisu shvatili da je akcija imovina. I šta smo mi postigli? Znači, od tih 1360 preduzeća, znači, samo tamo gde su ljudi organizovano pratili sve ono što smo mi radili, znači, mi smo kao hirurzi koji mogu da naprave dosta dobro ukoliko neko hoće i traži pomoć, ali ako neko neće da se leči, mi njemu ne možemo da pomognemo. Dakle, mi smo u 530 preduzeća uspeli da povećamo cene akcija višestruko i direktno građanima tih preduzeća ili akcionarima ubacili smo novac u džep. Znači, čitali ste po novinama, Jafa Crvenka cena akcija je bila 1710 dinara i 45% akcionara je prodalo akcije po 1710 dinara. Ja sam tvrdio da te akcije vrede 40.000 dinara, da ih ne treba prodavati. 15% ljudi je meni, samo 15% nažalost, poverovalo. Ostali su bili obmanuti, prevareni, prodali su akcije i ovi koji su bili uz udruženje, oni su naplatili akcije po 40.000 dinara, čekali su neki 2,5 do 3 godine. To isto je slučaj Knjaz Miloša, Soje Protein i evo u posljednje imate vino Župa iz Aleksandrovca. U novembru mesecu akcija je bila 600 dinara, mi smo tvrdili, naši stručnjaci iz udruženja, da akcija vredi 16.000 dinara, akcija je došla do 15.000 dinara i ljudi su prodali akcije. Prema tome, akcija je hartija od vrednosti koja je prenosiva, koja se prenosi ili nasledno tako što će svaki akcionar napisati testament kome ostavlja svoju akciju, ili, nažalost, među 210.000 akcionara i to se dešava, znači da umre akcionar, onda mora ostavinska rasprava u sudu. Nakon ostavinske rasprave u sudu se određuje ko će biti naslednik tih akcija. I najmanje pametno prodavati akcije. Mi savjetujemo sledeće. Znači, jedan akcionar koji ima 50, 100, 200, 500 akcija, on ništa ne znači u moru akcija. Znači, najvažnije je prvo udružiti se. Kad se udružite, onda vi imate mogućnost da branite svoje akcije. Znači, da branite. To vam je kao onoj priči o prutu. Ako uzmete jedan prut... Jedan ili sedam. Jedan ili 30 prutova, jer 30% najčešće na aukciji imovine su dobijali akcionari. Mi te akcionare udružujemo, držimo predavanje, obrazujemo im,
obrazujemo ih i pričamo ovu stručnu priču šta treba da se radi. Zatim ulazimo u, prema članu 342 i 343 zakona o privrednim društvima, ulazimo u dokumentaciju preduzeća, napravimo financijsku analizu poslovanja preduzeća za 2, 3, 4, 5 godina unazad, napravimo presek stanja financijskog trenutno preduzeća i radimo novu procenu kapitala. I šta se, evo, sumirano... Vi ste to učinili u slučaju Centra Istoka u Boru. Jeste, znači u slučaju, evo, ako ćete odmah da krenemo kako to izgleda na slučaju Centra Istoka. Znači, na slučaju Centra Istoka, koji su se nama javili i koji su, i gde smo mi odradili, znači, sve to, ali su oni posle ostali za nas potpuno neshvatljivo zašto su ostali nezainteresovani da nastave dalje da se bore za svoje akcije. Znači, mi smo na bazi dokumentacije koju smo dobili, uradili i daću samo jedan kratak pregled. Znači, trenutna cena akcija Centra Istoka na berzi je 1672 dinara. Prema prospektu na berzi, znači, Centra Istoka koji ima ovde sve popisano, znači, popisano imovinu, mi smo to procenili. Znači, Centra Istoka je u 2004. godini napravio gubitak 25 miliona dinara, u 2005. napravio gubitak 24 miliona i 955 hiljada dinara, znači ovo su sve zvanične prezentacije sa sajta, i u 2006. godini gubitak 17 miliona 494 hiljada dinara, znači oni non stop prave gubitke, tako da je došlo do toga da je obračunska cena akcija 947 dinara. Međutim, struktura, znači struktura kapitala u Centru Istoku je trenutno, pošto je tamo raskinuta privatizacija, mi nemamo podatke za 2007. godinu i mi ćemo od ponedeljka, znači na bazi dva akcionara ćemo zatražiti da nam dostave dokumentaciju da imamo kako su poslovali u 2007. godini. Znači, najkraće reći, Centra Istok ima negde oko 705 akcionara, a struktura akcionara je vrlo interesantna, znači ovakvu strukturu, recimo, ovakvu strukturu ja nemam ni u jednoj firmi do sada. To je, znači, nakon raskida kupoprodajnog ugovora, određen je novi zastupnik kapitala od strane države i lokalne samouprave, znači 49,41% kapitala se vratilo akcijskom fondu. Akcijski fond je državni fond. Znači, država trenutno ima 49,41% kapitala. 22,39% kapitala ima opština, odnosno lokalna samouprava, 7% kapitala, čuo sam da je to čovek koji je bio većinski vlasnik, i to je 78,8% kapitala, a 21,2% kapitala čine ovih 700 manjinskih akcionara. Sad se osnovno postavlja pitanje, u kom stanju je preduzeće? Mi, ja danas i moj stručni tim ne možemo da kažemo u kom stanju je, moramo da dobijemo dokumentaciju za 2007. i ovo posljednji kvartal šta se dešavalo u 2008. I treba, šta znači ovde treba da se radi? Ali nema sumnje da je još gorem stanje. Treba se napraviti detaljna analiza, ali nema sumnje da preduzeće ima imovinu. Znači, postoji jedna mogućnost da sednu svi ovi zajedno, akcijski fond, opština i akcionari, da kažu ljudi, ajmo da vidimo sada šta tu može da se uradi. Postoji jedna mogućnost. Član 421 zakona o privrednim društvima kaže podela uz osnivanje novog akcionarskog društva. Postoji mogućnost da se napravi skupština Centra Istoka i da se skupština Centra Istoka većinskom odlukom opštine i manjinskih akcionara, i ako ovaj čovek to hoće, dogovore da, i ako akcijski fond to hoće, znači da se zajednički dogovore da podele imovinu tako što će akcijski fond dobiti 49%, opština će dobiti 22% i 22% će dobiti manjinski akcionari. Suština akcionarskog društva, znači akcionarsko društvo ne počiva na ljubavi. U akcionarskom društvu nema ljubavi, samo interes. Kao i u ekonomiji. Volite se koliko novca ima. Znači, ako akcionar neće da se bori za svoju imovinu, ne može niko drugi da se bori za njega ako on to neće. Prema tome, slučaj Centra Istoka je, mora da se napravi analiza posljednja, znači sada u 30. aprila 2008. godine, da se sazove vanredna skupština, da se da prava analiza stanja i da kaže ljudi, šta vi sada hoćete? Ili svi zajedno da nađu nekoga koji hoće da kupi te akcije, i tu ću sada da kažem šta smo mi tada. Znači, sad ove podatke koje ću reći, to se odnosi na period same privatizacije. Znači, firma je privatizovana za 85 miliona dinara, taj društvenik, ili 1.304.000 evra, to je ono na rate, društveni kapital kako se prodavao. Naša procena
Znači, naša procena, izvinjam se, naša procena te godine, kada je firma privatizovana, je da je bruto vrednost kapitala bila 10.410.238 evra, odnosno sa svim ovim gubicima, procena mog stručnog tima je da je na dan privatizacije firma vredela 9.754.000 evra, a da je firma prodata na rate gde je ukupna vrednost bila 1.300.000 evra, nakon toga raskinut ugovor. Dakle, firma je prodata daleko ispod vrednosti i sad je osnovno pitanje ostalo šta da se radi, znači da završimo sa Centroistokom, pozivam akcionare da se, znači, udruže, da dođemo na jednu zajedničku skupštinu da organizujemo, to ćemo predložiti večeras i predsjedniku opštine, da opština, pošto ima 22% unutra, da se napravi jedna detaljna analiza poslovanja sa 34. ili da se pokrene, znači tri moguća su rešenja. Prvo, da se pokrene firma, firma počne da radi i da stvara dobit i da se ovi 49% kapitala mogu da kupe građani Bora ako firma dobro radi. Mi smo spremni kao menadžeri tu da pomognemo. Drugo, potencijalno rešenje je da svi zajedno, po određenoj ceni, znači trenutna cena je 1600 dinara, mi smo računali na dan privatizacije da cena bila 50 evra. Realna cena bi trebala da bude 50 evra, znači da niko ne proda ispod 50 evra, recimo ako se utvrdi računicom da je to ta cena, i da se onda napravi paket akcija i ponudi nekom ko bi to kupio. Znači neko kupi po toj ceni i on postane vlasnik Centroistoka i radi dalje sa firmom onako kako on misli šta treba da radi. I treće moguće rešenje u slučaju Centroistoka je da podele imovinu ove tri grupacije. To su operativna rešenja za slučaj Centroistoka. Šta ovo pokazuje? Znači da akcionarstvo počiva na interesima, da svi oni koji učestvuju u akcionarstvu moraju da imaju jasno definisane šta hoće i da na zajedničkoj skupštini akcionara donesu odluku šta i kako treba zajednički da radi. Evo, stigla su i prva pitanja. Bor Promet, prošle godine je na skupštini akcionara doneta odluka da se jedan objekat proda, da bi se akcije isplatile, da do toga nije došlo, iako je prošla cela godina. Šta radnici mogu preuzeti pošto je novac potrošen na navodno isplaćivanje nekih dugova? Pa gledajte, znači Bor Promet je, nije došao kod nas, ali počeli su da se interesuju i mi smo izvukli, znači ovde, trenutna vrednost na akciji Bor Prometa je 250 dinara, akcionarski kapital je 102.825 akcija, imamo podatke za 2004. imamo podatke za 2005. godinu i imamo podatke za 2006. godinu. U ovim godinama preduzeće beleži gubitke. U 2004. godini gubitak preduzeća je 6.163.000 dinara, u 2005. gubitak preduzeća je 5.424.000 dinara i u 2006. gubitak preduzeća je 19.140.000 dinara. Nama je potrebno sada da dva ili tri akcionara dođu kod nas, da krene udruživanje ovih 200 akcionara, da se napravi udruženje manjinskih akcionara, a mi već od ponedeljka dogovorili smo se, znači, sa našom kancelarijom. Svi koji hoće da rade sa nama mogu da se jave našoj kancelariji ovde u Boru, koje vode otac i sin Lađevići, 063 80 36 040 ili 065 80 25 980. Znači, oni koji nisu dobro zapisali, neka se jave vašoj televiziji, a ponavljam još jedan broj, 063 80 36 040. Znači, u slučaju Bor Prometa mi smatramo da preduzeće pravi stalno gubitke i moramo da napravimo analizu 2007. i moramo da napravimo analizu prvog kvartala 2008. godine. Preduzeće ima značajnu imovinu i struktura kapitala je, znači struktura kapitala je da je konzorcijum, znači vlasnik nekih 70 i nešto odsto, a ovo su ostalo manjinski akcionari. Znači ovo što je gospođa ili ko je postavio pitanje, znači ako su oni prodali jedan deo imovine, akcionari imaju mogućnost, ako se udruže, prema članu 346 zakona o privrednim društvima, ako akcionari imaju udruženi preko 20% akcija, znači od ovih 102.000, ako imaju preko 21.000 akcija, mogu da uvedu privremene mere u firmu, mogu da dovedu do toga da firma ne može da se zadužuje, da otuđuje se,
jer najčešće u privatizaciji većinski vlasnici prodaju delove imovine da bi zadovoljili neke svoje potrebe, ja ne kažem da je u ovom slučaju, mi je nepoznat slučaj, onda mora da se podignu krivične prijave i mi do sada imamo, znači, slučajeve u kojima smo mi učestvovali da je 350 privatizacija raskinuti kupoprodajni ugovori kao u slučaju Centru Istoka i da je preko 60 većinskih vlasnika već uhapšeno zato što su radili krivična dela. Nije dozvoljeno u akcionarskom društvu da prodajete imovinu i da tu imovinu koristite za neke druge namene koje nisu određene namenama tog akcionarskog društva. Ono što naše gledalce sigurno najviše zanima, to je RTB. Vi ste svojevremeno, kad je počela privatizacija sa Kuprumom, izjavili da vam je sve to sumnjivo, da vam je kupac pre svega sumnjiv i delo vam neozbiljno. Pokazalo ste da ste bili u pravu. Umeđu vremenu su prošle još dva tendera, odnosno pokušaja privatizacije, sve je to propalo. Vi ste imali koncept privatizacije RTB-a onakav kakav ste imali. Sada se političari pre svega vraćaju bar delimično tom vašem nekom konceptu. Evo jednog konkretnog pitanja s tim u vezi. U slučaju privatizacije, ako bi država bila vlasnik 49% imovine, da li bi radnici imali pravo na akcije? Hajde da povežemo tu priču kompletno. Evo, hajde još jedan puta da ponovimo. Znači, sve ono što smo pričali i naš stručni tim, odmah da kažemo, znači naš stručni tim koji sam ja predvodio i koje, znači moja firma Kondel Invest je bila angažovana od strane opštine i dogovor našeg stručnog tima sa opštinom je, pošto opština Bor nije imala sredstava da nas plati, ja znamo da je suprotna strana od strane vlade plaćena prema našim nekim izveštajima koji su došli kod nas u dva navrata po 1.300.000 dolara i 1.200.000 dolara. Znači naš stručni tim je napravio dogovor sa predsjednikom opštine Rančićem, koji je sa mnom prvo napravio dogovor, Branislavom Rankićem. Mi smo napravili dogovor, ja sam prihvatio, ali video sam da čovek ima viziju da se to podudara sa onim što i mi kao stručnjaci mislimo. Videli smo da RTB, da Bor nema novca da nas plati kao stručnjake i mi smo se dogovorili da mi to odradimo, a da nas plaćanje izvrši kad se završi privatizacija RTB Bora, na koji način mi bi najviše voleli da se RTB Bor privatizuje na naš način putem nove strategije, jer smo u novoj strategiji mi utvrdili da RTB Bor ima još 8,3 miliona tona rude, da može to da se eksploatiše. Radili smo procenu od 2007. do 2091. godine, radili smo procenu sa presekom 2053. godina, radili smo procenu u kome je zaposleno 5040 radnika, radili smo procenu u kome je prosečna cena bakra na berzi 3.500 dolara, a mi znamo da sada je preko 8, 8.500, 8.800. Znači, namjerno smo radili, to se zove u ekonomiji konzervativna metoda, namjerno smo radili lošije sve da bi to pokazalo. I u takvoj varijanti mi smo videli da je čist profit 2053. godine preko 7 milijardi dolara. Pošto u članu 3, stav 3 zakona o privatizaciji se kaže da neće se prodavati opšta dobra, naše mišljenje je da RTB Bor opšte dobro. Da to ne pripada samo Boru, nego da to pripada i svim građanima Srbije. I mi smo, da podsjetim, izašli sa predlogom. Kad smo utvrdili na bazi rada stručnog tima, kako iz Bora, doktora nauka, profesora univerziteta i svih ljudi, bilo koje ime da kažem, znači već znate svi da su to vaši čuveni i stručnjaci i profesori, i mi iz ekonomije, gde smo ukrstili preko 250.000 podataka, mi smo izašli sa novom strategijom i niko iz vlade za posljednjih 2,5 godine nije smeo da nam stane na crtu, jer smo mi tvrdili ono što se nažalost desilo, da će biti neuspešna tenderi, jer je model takve privatizacije pogrešan. Dalje, nama je drago što političari, ali jako sporo dolaze pameti, a to je opšta osobina političara naših, a i u svetu, a pogotovo ovih naših. Da li su prinuđeni? Oni su prinuđeni, jer oni jedino što razumeju, ja nisam član jedne političke sekte, ali sam opozicija ljudskoj gluposti, primitivizmu, krađi, bahatosti već 30 godina. Ali je očigledno da politika dominira nad ekonomijom. Jedino znaju da razmišljaju kada je na ulici nekoliko desetina, stotina hiljada ljudi. Jedino tada znaju
uplašeni da ne izgube svoje privilegije, svoje plate, svoje položaje, ono što su radili, oni počinju da razmišljaju čast izuzecima. Dakle, mi smo izašli sa sledećim predlogom da bi odgovorili na ovo. Znači, napravili smo analizu i mi smatramo da su ukupni dugovi Bora realno sagledani, pošto najveći deo prema državi, da su najveći ukupni dugovi Bora negde na 77 miliona dolara i mi smo predložili sledeći model privatizacije. Da Bor izađe iz restrukturiranja, zato što ima potencijala. Ovdje još nisam rekao da ima 2700 tona bakra, da ima 353 tone zlata, da ima molibdena i ostalih volframa i ostalih retkih metala, da ima jalovine i tako dalje. Znači, na osnovu svih analiza mi smo izašli sa podatkom i sa novom strategijom koja je rekla da je prema našoj proceni Bor vredan 1.300.000.000 dolara. Sada kad uzmete ono što je Kuprum teo da radi... Gde se zagubila ta milijarda? Da, znači zagubila se jednostavno u lošim procenama vladinih agencija koje su to radile tako kako su radile i o tome treba javnost da sudi. Znači, niko iz tih vladinih agencija nije se usudio da nama da izađe na crtu i da porazgovara sa mojim stručnim timom. Znači, mi smo smatrali da je RTB Bor bogatstvo Bora i države Srbije i zbog toga da treba da se izvrši privatizacija kao strateško važne grane na sledeći način. Da izađe iz restrukturiranja, da se prizna kapital na 1.300.000.000 dolara, da 51% kapitala dobije trajno država, kao vlasnik, a zašto smo to rekli? Zato ponavljam po hiljaditi put, vlasnik Telenora je 53,83% norveška država. Da li se inače negde u svetu prodaju rudna ležišta i rudna bogatstva? Pa sad ću da vam kažem, evo za ono što je nepoznato ovde i zbog raznih medijskih blokada za vaše gledaoce, poslednjih 6 meseci, dakle nakon pada hipotekarnih kredita u Americi, za vaše gledalce da kažem, najzaduženija zemlja sveta su Sjedinjene Američke Države, koja trenutno duguje 100.000 milijardi dolara. Ponavljam, 100.000 milijardi dolara. Ili 300 miliona Amerikanaca. Svako od njih duguje 300.000 dolara, minimum 300.000 dolara. To znači i onih 45 miliona što nemaju ništa, žive na ulici i oni duguju 300.000 dolara. Kuda to vodi svet, to je sada, ukoliko vas bude interesovalo, znači to možemo posebnu emisiju napraviti, jer to je jedna velika opasnost. Znači ovo je najveća, samo da gledaocima kažem, ovo je najveća kriza od 1929. godine koja je nastala. I noćas sam čitao procene eminentnih ekonomista američkih da ova kriza može da potraje od 5 do 10 godina. Ozbiljna je kriza koja će se odraziti na čitavo čovečanstvo. Dakle, da se vratimo ovamo. Ono u suštini nove strategije. 51% država vlasnik. Ako norveška država ne da vlasništvo na Telenorom, ako češki ČEZ, elektroprivreda, 78% je vlasnik češka država, ako je Gazprom 70% vlasnik ruska država, ako je trenutno za pojavljavanje, znači ekskluzivnu vest vam dajem, poslednjih 7 meseci na svetskim tržištima je obrnut proces, gospodo. Gledajte svet, čitajte nešto. Nemojte da gledate Velikog brata, gluposti Pink televizija i ostali. Uzmite, čitajte, pratite šta se radi po svetu. Trenutno u svetu velike državne kompanije kupuju privatne kompanije. Dakle, UBS, 25% UBS-a u Cirihu je kupila Singapurski investicioni fond koji je 100% u vlasništvu države. Znači, država vraća sebi ono što je prodala. Samo malo. Znači, vrlo važno za ove naše neoliberale, ove neznalice, ove koji nikad u životu jedan dolar na tržištu nisu napravili, ovi koji su došli iz klupa instituta, fakulteta, koji nikad nisu tovarili rudu, izvozili rudu, topili rudu, metal izvozili, ti koji nikad nisu naplaćivali, pravili carinske deklaracije, devizne prilive. Znači, pričamo o profesionalcima koji su stvarali, a ne onima koji su to knjiški učili na pamet. Dakle, u ovom trenutku Saudijska Arabija ima 1.000 milijardi dolara državnog fonda i kupuje sve strateške grane što može da kupi po svetu. Rusija je pre 4 meseca u gornjem i donjem domu donela odluku da se strateške grane ne prodaju.
Nemačka je donela odluku da se strateške grane ne prodaju zato što ne zna se kako će civilizacija i svet izgledati u narednih par godina. Ozbiljna kriza se nadvila na čitavim čovečanstvom i pitanje šta će se desiti zbog velikog bolesnika u Americi koji može da uništi čitav financijski i potencijal sveta. Dakle, to su tendencije. Kina je uložila 200 milijardi dolara u Južnu Afriku, kupuje sve po Africi. Rusija, samo da završimo sa RTB-om, znači 41% znači, država, državi. Gospodo, ovi koji ne znaju, država, francuska železnica nije privatizovana i danas francuski vozovi voze 573 km na sat. Nije privatizovana. Privatizovana je engleska železnica i haos je napravljen. Sad je na Hitrovu privatizovan deo Hitrova, haos je nastao. Znači, nije tačno. Ja sam privatnik. I sad je potpuno nenormalno. Ja kao privatnik govorim o značaju države, a oni koji su na državnim jaslama, koji imaju plate 3, 4, 5 do 15 hiljada evra provizije, tezge, muljanja i petljanja, oni stalno kaže sve na tržište. Pa gospodo ministri, gospodo profesori univerziteta, gospodo sa instituta, iz nevladinih organizacija, izađite sa državnih jasala, izađite iz državnih kompanija, izađite iz upravnih odbora, pa dođite na tržište, tovarite tu rudu, izvozite, pravite dimog to što ste vi sposobni. Zalažemo se, 51, ako ovo slušaju, a stavit ćemo ovaj moj nastup i na moj sajt www.dragas.biz, znači, jer i prošli nastup smo stavili, videli smo da je preko 60.000 ljudi ušlo da to gleda. Dakle, zalažemo se, naša strategija je najbolja. Najbolja je za radnike u RTB Boru, najbolja je za radnike i penzionere koji su radili u RTB Boru, najbolja je za lokalnu samoupravu, najbolja je za državu i najbolja je u upravljanju jednim takvim strateški važnom granom. 51% država, 15% građani Srbije, svi mi ostali. Zašto samo 6 firmi? Hoćemo nas 5 miliona da imamo akcije RTB Bora. Hoćemo da imamo akcije Srbije šume. Hoćemo da imamo akcije Srbije vode. Hoćemo da imamo akcije železnice i tako dalje. Čije god želimo, je? Tako je. Znači, 15% građani Srbije mora da se promeni Dinkićev zakon o podeli besplatnih akcija, ne valja. Moj zakon sa mojim stručnim timom je mnogo bolji zakon, ako bude interesovanje izložit ću ga. Dakle, RTB Bor, 15% građani, 15%, znači ili do 15%, pokazat će se, svi koji su radili u Boru od minimum jedne godine do maksimum 35 godina RTB Boru, znači oni koji su radili do tri, kako zakon to kaže. Svi da upišu akcije, jer kapitala ima. Preduzeće treba da izađe iz restrukturiranja, da se privatizuje. Po našem modelu, preduzeće može da se privatizuje za 90 dana. Znači, i 19% preostalih ide, traži se strateški investitor. Da li je to Deripaska, da li su to Rio Tinto, da li su to, ko je to, 19% da se proda, ko da više. Da li zašto je to ova priča o strateškom partneru? Zašto? I sad su oni počeli da pričaju kao mali pačići koji su tek sada shvatili pod pritiskom nevolja koji su se desile. Mi smo rekli to što smo rekli. Da ni Kuprom, ni Mir, ja sam imao firmu u Beču 7 godina i znamo kako, na koji način gospodin Kovač radi. Mi smo smatrali da on nije i da nije adekvatan strateški partner i to smo sugerisali i lokalnoj samoupravi i sindikatima, davali smo prve informacije iz bankarskih krugova, iz Beča, jer smo znali kako čovek funkcioniše. I Kupro i gospodin Kovač su imali ideju da založe RTB Bor i to što založe dobiju pare, pa to što dobiju pare plate njega. Pa gospodo, pa to svako to može da uradi, onaj koji nema ni jedan jedini dinar, znači potpišem ugovor sa vladom, ona mi da RTB Bor, ja odem u Deutsche Banku, ona mi da 500 miliona evra, ja 500 miliona evra uplatim srpskoj državi i ja sam vlasnik nečega koji sam kupio, to u Beogradu kažu na foru, deca kažu na foru, a to nije strateški investitor. Dakle, mi za RTB Bor, tu ću završiti, za nas je ključno odbrana državnih interesa. A onda, zašto je važno da uđu u 15%? Zato što ću ja tada, moj lični interes je, da angažujem tolike ljude koji će 5 miliona dobiti akcije RTB Bora, da angažujem radnike, zaposlene i penzionere RTB Bora koji imaju poverenje u naše udruženje, da dođu da se udruže, pa ćemo mi ući u upravni odbor,
pa će drugi ljudi ući u upravni odbor, pa će drugi konsultanti iz sveta ući u upravni odbor, pa neće moći više poslovodstvo preduzeća da se ponaša kako se ponaša, zvao ih je neko po političkim linijama, nego će u upravnim odborima biti ljudi ispred države 51%, ali ako donose odluke koje su na štetu privatnog kapitala, a privatni kapital je 49%, mi ćemo uvek moći da blokiramo one odluke koje su štetne i neće politika, znači politika više neće imati mesto u RTB Boru, jer političari su neznalice, bahati, primitivci, neobrazovani i oni nemaju pojma sa privredom i mi ćemo na taj način sprečiti politički uticaj ne samo u RTB Boru, nego i na druge kompanije. Tek su se sada, kad je nevolja ovako velika, oni su počeli pričati o strateškom partneru. Mi se vraćamo novoj strategiji i tražimo da se ona sprovede. Ali je gospodin Kovač ipak kupio fabriku opreme i delova. To neću da tumačim. Znači, mi pričamo o kompletnom RTB Boru, ovo što smo radili. On je kupio preko ove svoje firme što je radio. Znači, zašto je to tako, to treba pitati vladu. To je bilo i pitanje gledalaca. Znači, odgovor gospođi. U novoj strategiji dobijate akcije i zato treba 50.000 ljudi da izađe na ulicu i da traži nova vlada. Ko će formirati novu vladu, baš me briga ko će da formira, jer je nevolja u kojoj se nalazimo ogromna. Izađite na ulicu i tražite ovu novu strategiju da prisvoje, jer na taj način RTB Bor može da nastane jedna moderna kompanija u kome ćete dobiti akcije. A akcije RTB Bora će biti vredne i zbog toga te akcije treba čuvati. Hajde da kažemo reč dve o ekonomskom pokretu koji ste osnovali u julu 2005. godine, on postoji ovde u Boru. Pa ekonomski pokret, evo šta smo mi zamislili. Znači, mi smo zamislili da jedna ekipa koja već oko mene nekih 25 godina, mojih prijatelja, profesora univerziteta, ljudi koji su van zemlje, ljudi koji žive i rade na stranim tržištima, koji osjećaju da ova nevolja je dovela do potpunog uništavanja Srbije, srpstva, građana Srbije i svega onoga što je vezano za ovu državu, da će ova nevolja tek sada da se poveća posle ovih 8 promašenih godina. Mi smo došli na ideju da onaj program koji 1999. godine nije prošao, a to je program za spas Srbije, ja sam bio na ratištu, izašao sam i okupio sam preko 300 stručnjaka iz zemlje i sveta. Mi smo napravili program za spas Srbije, imate ga na sajtu mom, možete da vidite taj program i vidite koliko smo bili ispred svoga vremena, da smo poslušali i da su političari taj program prihvatili. Znači, mislim da bi danas bila potpuno druga priča. Znači, mi smo pogrešili koncept i uvek najjednostavnije objašnjavam, umesto da krenemo ka tom svetu Evropske unije, Beograd, Subotica, Budimpešta, Berlin, Brisel, mi smo krajnuli utabanim azijatskim stazama, Beograd, Niš, Sofija, Istanbul i preko bliskog i dalekog istoka ka Briselu. Mi uporno tvrdimo matematički da je bliži ovaj put normalniji nego ovaj okolo koji je neizvestan i mi smo napravili ekonomski pokret s osnovnim ciljem da ponudimo, znači mi sada kažemo, imamo rešenje za Srbiju. Znamo da pokrenemo privredu, spremni smo da preuzmemo sve što se tiče ekonomije i privredu, garantujemo da ćemo pokrenuti privredu, jer za ovih 8 godina niko privredi i nama privrednicima, ja sam 25 godina u privredi, ne radi ništa, što bi trebalo da dovede do pokretanja proizvodnje, falsifikovani su statistički podaci, prikazuju se lažno i tako dalje. Znači, ne interesuje nas što bi Konfučije, veliki kineski mislilac, rekao, a Kina ga danas uveliko citira, nije važno koje boje mačka, važno je da mačka lovi miševe. Ajde da posvetimo pažnju još malo gledalcima, evo još pitanja, dosta. Od 30 radnika nakon privatizacije u Bor Inženjeringu ostala su petorica, manjinski akcionari međutim nisu pozivani na skupštine, preostali radnici ne znaju u kakvom je stanju preduzeće, da li će se akcije naći na berzi i kome da se obrate manjinski akcionari? Mora da se udružite, mora da se javite našoj kancelariji, rekao sam ovde 063-8036-040, gospoda Lađevići, znači sad treba napraviti prvo udruženje.
pa kad se napravi udruženje, mora da se napravi zahtev, znači već od ponedeljka za sve ove koji su zainteresovani možemo da radimo. Zahtev za uvid u dokumentaciju. Prema članu 342 i 343 zakona o privrednim društvima, svaki manjinski akcionar ima pravo uvida u dokumentaciju. To je suština akcionarstva. Znači, vi raspolažete, gospodo, našom privatnom imovinom. Da li se mi volimo ili se mrzimo, tu nema nikakve veze. Mi tražimo da vidimo šta je s našim kapitalom. Kada mi to napravimo, preduzeće je dužno u roku od 8 dana da dostavi dokumentaciju. Ukoliko preduzeće u roku od 8 dana ne dostavi dokumentaciju, onda naša stručna služba 10. dana radi zahtev Trgovinskom sudu za uvid u dokumentaciju. Prema odredbama zakona, Trgovinski sud je dužan u roku od 72 sata da donese pozitivno rešenje i da primora većinske vlasnike da daju dokumentaciju. Ukoliko tvrdoglavi, bandoglavi, primitivni, većinski vlasnici, pohlepni ili kriminalizovani, neće da daju dokumentaciju, a imamo i takve slučajeve, onda ulazi policija i onda policija nama uz intervenciju policije dostavlja dokumentaciju. Možete misliti celu priču o evropskim integracijama i Evropskoj uniji, gde mi imamo da policija ulazi da bi dostavila ono što vam zakon kaže da treba da dobijete. Dakle, u slučaju Bor inženjeringa, ja ne znam o čemu se radi, treba da se pregleda firma, da se dobije dokumentacija, da se uradi financijska analiza, da se napravi procena kapitala na dan privatizacije firme. To se radi, znači, nekretnine, zemljište, objekti, kakvi su objekti, znači mi imamo cele građevinske ekipe, naši građevinari grade, i znači imamo kompletno ekipe iz svih branši, da se vidi oprema, da se vidi šta sve ta firma imala, da se napravi procena kapitala na dan privatizacije. Da se vidi od dana privatizacije do današnjeg dana šta se desilo. Ovo, znači nesazivanje skupštine, ozbiljno kršenje zakona, jer ne možete da upravljate tuđim kapitalom ako toga ne pitate, ne sazivate, ne obaveštavate. Do marta 2006. godine sve firme su morale da se nađu, 2007. godine sve firme su morale da se nađu na berzi, do 9. marta 2007. godine. One firme koje se do 9. marta nisu našle na berzi 2007. godine, a privatizovane su pre toga 9. marta, mogu da tuže i krivično gone, jer poslovodstvo preduzeća je njihova obaveza da se izađe na berzu. Znači, mi sve to možemo da uradimo ukoliko ljudi hoće. Ako ljudi neće da se leče, ako ljudi sede kod kuće i kukaju, plaču, nariču na svojom sudbinom i čeka da im neko drugi reši problem, mi im ne možemo pomoći. Očigledno je znači, da mali opštinari ne znaju svoja prava. Mi smo stručnjaci koji možemo da pomognemo onima koji hoće. I to smo vodeći stručnjaci u regionu, već sam rekao ko nas sve angažuje. Ali ne možemo da pomognemo ukoliko akcionari neće to da rade. Ja ne znam koliko je ovo pitanje za vas, ali opet je reč o Centru Istoku, to jeste jedna od bolnih tema u Boru. Da li postoji mogućnost da se radnici koji su proglašeni tehnološkim viškom u Centru Istoku i koji su sada na zavodu vrate na posao? Pa gledajte, mora kompletna situacija Centru Istoka, rekao sam šta da se uradi. Rekli, da. Predlažem da se napravi kompletna, mi možemo da uradimo presek stanja 30.4.2008. Da sednu sve ove strukture od akcijskog fonda opština. Mi ćemo sa predsjednikom opštine razgovarati da oni pokrenu. 22% ima opština, 22% akcionari. Sedite 700 akcionara, dogovorite se sa opštinom i sa akcijskim fondom. Imate većinski paket akcije i donesite odluku. Može sve ukoliko se napravi strategija. Šta je strategija Centru Istoka? Prodajemo firmu ili oživljavamo firmu? Ili delimo firmu? To je ključno. Kao u životu. Šta hoću da radim u životu? Ne mogu tri posla na tri mesta da radim istovremeno. Znači, ako je strategija, oživljavamo firmu, mi možemo kao menadžeri da organizujemo šta i kako, onda u toj oživljenoj firmi treba posao razviti. Kad razvijete posao, treba ima ljudi i tada mogu vratiti se. Ljudi se mogu vratiti, samo ako ima posla. Ako nema posla da neko sedi i bleji za 2, 3, 5 hiljada dinara ili da neko izigrava da je zaposlen, to je van pameti. Očigledno da naši gledalci misle da vi imate odgovor na sva pitanja. Evo, nemam, ja se trudim. Evo, posljedićem još jednu. Da, Ishrana, to je isto jedno preduzeće, ovde u novembru pre 6 meseci prodata. Vlasnik je 2 puta posjetio radnike, malo je duže, ali evo da prosto znate kakva je situacija. I ukratko im objasnio prava. Međutim, neke je otpustio, neke je poslao na zavet, a sa nekim je sklopio dogovor da odu.
ali da im isplati za ostale plate, 5 godina nisu primili plate, međutim, novac još uvek nije uplaćen, iako je rok za uplatu bio 15. april. I tako dalje. Preostali radnici su dobili naređenje da se javljaju na posao u 8 i da sede tamo do 16, do 15 sati, iako ništa ne rade i tako dalje. To je ono što sam pričao. To je ona atmosfera koncentracionih logora o kojima sam pričao. Pa gospodo, dva tu su problema. Jedan od tih problema ja potencijalno mogu da pomognem u rešavanju svojim znanjem i znanjem svog stručnog tima. U prvom problemu ne mogu da pomognem, to su radna prava. Mi ne radimo radna prava. Za radna prava morate da imate zakon o radu, advokate koji se time bave, možemo da pomognemo, znači u delu, jer ja sam ekonomista, bankar, ali iz nevolja za poslednjih 8 godina sam morao da uđem u privredno pravo i mogu slobodno da kažem da sam jedan od vodećih poznavalaca privrednog prava, jer me nevolja naterala da sednem i da učim. Jednostavno vidim da advokati to neće, ovi drugi neće, onda mi sedimo i čitamo i učimo. Znači, to su radna prava. Morate da potražite po zakonu o radu svoju zaštitu plus sindikati ukoliko su organizovani, ako nisu potkupljeni vrhovi sindikata, kako se to već uobičajeno kod nas rade, čast izuzecima. U drugom slučaju mi možemo da vam pomognemo. Ako ste akcionari i imate suvlasništvo u firmi, onda ista procedura. Mora da se udružite i da udruženi uđemo u rešavanje svih ovih pitanja, bez toga mi ne možemo da radimo. To je ukratko na pitanja gledalaca, imamo još mnogo tema, ali evo za kraj samo da pomenemo razliku između, evo još pitanja, ali da pomenemo samo razliku, vi ste nešto načeli između vašeg koncepta prodaje javnih preduzeća i Dinkićevog koncepta. Pa, sa gospodinom ministrom se mi, znači, ne slažemo već dugi niz godina u čitavoj koncepciji koju on to radi, ali da ne bi sada, pošto je i predizborna ova tišina, da, ali ja nisam ni član ni političkih tih sekta. Naravno, u ekonomskom smislu. Znači, ovo ekonomske su teme. Znači, mi smatramo da zakon o podeli besplatnih akcija je katastrofalan, jer je to moja ideja još od 1900, moja i grupe ljudi okupljenih oko mene, tačnije, od 1989. godine mi smo s Ante Markovićem jednim od najobrazovanijih i najkulturnijih premijera koji smo mi imali. On je to potpuno razumeo i počeo proces privatizacije. Dakle, mi smo izašli sa jednim potpuno drugim konceptom u odnosu na ministra Dinkića, međutim on je poznat po tome da izlazi potpuno nestručno, nespremno i izneo jedan katastrofalan zakon. Mi čekamo da imamo šta će se desiti u nedelju, kakva će se vlada formirati i pred vladu ćemo uputiti ponovo zahtev da se taj zakon promeni. Evo, građanima Bora, najjednostavnije što svaki onaj koji nema ni jedan dan škole će reći da sam ja u pravu. Gledajte. Neko ima 18 godina i neko ima 78 godina i oni imaju istu akciju. Pa to je van pameti. Znači, onaj koji je stvarao 40 godina i onaj koji je tek zakoračio u život, oni imaju istu akciju. To je van pameti. Mi u zakonu koji ja imam sa mojim stručnim timom, mi imamo, znači, oni koji su imali radni staž dobijaju akcije po radnom stažu. Oni koji nemaju radni staž iz raznih razloga, omladina, studenti, nezaposleni, slobodni umetnici koji nisu uplaćivali itd., oni dobijaju po godinama života. Tako da onaj koji je radio i onaj koji nije radio ne mogu da imaju istu akciju. Kao što ne mogu istu akciju da imaju onaj koji ima 18 godina i nije radio i onaj koji ima 78 godina i nije radio. Znači, to je recimo u Sloveniji bilo da, navodim primjer, otprilike išlo ovako. Ako imate 18 godina, dobijete 1.500 evra, a ako imate iznad 70 godina, dobijete, ne znam, 7.500 evra. Znači, to je broj jedan. I mislim da to gledocima, apsolutno svima, izuzev onima koji su politički ostrašćeni, je jasno. Drugo, zašto 6 javnih preduzeća? Zašto? Kad ih ima mnogo više. A šta je sa još ostalih 583? Zašto ne RTB Bor? Zašto mi ne bi dobili 15% akcija RTB Bora, mi ostali građani, mimo radnika i penzionera RTB Bora? Šta je sa Srbije šumama? Šta je sa Srbije vodama? Zašto mi ne bi imali pravo da biramo? Zašto mi ne? Zašto i svih ti? I mi smo predložili zakon u kome sva ta preduzeća u roku od 90 dana idu u privatizaciju i mi dobijemo akcije svih tih preduzeća. To je mnogo bolja varijanta nego ovo. I sad vi imate ljude koji uopšte ne znaju šta da rade.
Evo sad uzmite, u javno-komunalnom preduzeću, nas ljudi non stop zove, šta da radi? Da li da upišem ja na železnici, da li da upišem, ne upišem? Hoće li se privatizovati železnica? U RK centrima, u ovim onim, šta će se tu dešavati? Evo, slušajte ovo pitanje. Šta gospodin Dragaš savjetuje gospodinu koji je 10 godina radio u RTB-u, a sada je u penziji? Da se prijavi za akcije u RTB-u ili za akcije o kojima je pričao Dinkić? Da vam kažem, znači vi po sadašnjim zakonu nemate mogućnosti da dobijete akcije u RTB Boru. Mi tražimo da vlada Republike Srbije, nova vlada, donese zakon o novoj usvajanju naše nove strategije i da će se tako izvršiti privatizacija RTB Bora. Ako se to usvoji, ja sad predlažem građanima Bora da podrže nas koji smo inicijatori svega toga, da podrže lokalnu samoupravu i da zajednički izađemo pred novu vladu sa ovom idejom. Ako nova strategija koja je potpuno razrađena usvoji vlada i vrši se privatizacija RTB Bora prema novoj strategiji, onda gospodin će da bazi godina radnog staža dobiti akcije. U ovom trenutku to nije moguće. Tako da je najbolje, pošto ima još dovoljno vremena do 31. jula 2007. godine, da odluči se šta će se dešavati, ja predlažem da se sačeka, da se vidi kakva će vlada biti, koji će ljudi ući u vladu, koji će koncept nove vlade biti, da li će proći naša nova strategija i u nekom gostovanju, ako vi hoćete u narednih mesec dana, znači negde recimo sredinom juna, da definitivno kažemo ljudima stručno mišljenje, ali svako donosi odluku za sebe. Znači mi možemo da kažemo to je naše mišljenje, ali čovjek će reći mene baš briga za vaše mišljenje, ja ću donesem odluku za sebe. Znači, odgovor ovom gospodinu i svim onim ostalima koji se dvoume, sačekajte još mjesec dana, a vi, ako ste zainteresovani, da ja opet dođem za mjesec dana i da izanaliziramo situaciju da bi ljudima dali savjet na osnovu koga će oni doneti svoju odluku, jer milioni ljudi su u nedoumici šta da rade. Ne valja zakon koji milione ljudi dovode u nedoumicu i zbog toga mi tražimo još jedna primedba, recimo na taj zakon, imam 21 primedbu na taj zakon. Zamislite ovu glupost. Znači, neko radi u nekoj firmi 10 godina u RTB Boru i upiše akciju u RTB Boru, a onda ode u prosvetu i radi u prosveti 25 godina. I onda za tih 25 godina nema pravo akcije. Mi predlažemo zakon koji smo mi predložili, koji nije prošao, nažalost, zbog brzine ovog zakona i namerne političke propagande tog zakona. Znači, ako ste radili 10 godina u RTB Boru, upišete akciju u RTB Boru, a preostalih 25 godina dobijate besplatne akcije. To bi se odnosilo na sve građane Srbije, bez obzira gde su radili. Evo, došao je sam kraj emisije. Ovo je vaša osnovna poruka, u stvari da mali akcionari o kojima smo govorili u većem delu emisije treba pre svega da se udruže i da se obrate vama za sve moguće stručne savete. Mi smo jedini koji to rade, nek se oni obrate kome god hoće. Znači, najvažnije je, znači, ne prodavati akcije, sagledati preduzeće, videti kakve su pozicije preduzeća, jer Dinkić je doneo zakon o vraćanju akcija koje su bezvredne. Ponovo je to u njegovom stilu manjkav i loš zakon, jer za koga je to dobro? Znači, onaj koji ima 2, 3, 5, 10 akcija preduzeća koje nije na berzi, koje loše posluje, može da se odrekne da dobije ove akcije. Tako da, naša poruka građanima koji imaju akcije da ne prodaju, da čekaju raspored političkih događaja, da se vidimo za mesec dana da bi dali dalje smernice šta treba da se radi. Poruka građanima Bora koji nas gledaju da se ne zadužuju kod banaka i uzimaju kredite za ličnu potrošnju, bez obzira koliko siromašni bili. Ako se bavite nekim biznisom, ako kupujete kola da biste prevozili neku robu, da biste otišli negde, da biste ugovarali poslove, onda uzmite leasing. Ako ta kola vam donose novac, a tim novcem možete pokrijete kamate mesečne, onda se zadužite. Ali ako uzmete kredit, podete u Grčku, u Tursku, kupite garderobu i ostalo, imat ćete velike nevolje, jer sledi jedan izuzetno, nažalost, to moram da kažem, to je moja profesionalna obaveza, sada ide rasplet čitave krize koja je dugačka 18 godina i koja će se završiti ovde u Srbiji, a rekao sam, rasplet počinje iste naše nesretne politike koja siluje ekonomiju i privredu, a suština njena je u ogromnoj prezaduženosti srpske privrede i građana,
u tome da mi ne možemo više da vraćamo te kredite i moj savjet je građanima na i ovu skupoću, znači velika je nevolja, ja ću sad reći nešto to je jako nepopularno, ukoliko bude suša, ukoliko bude kišno doba i velike kiše i rod podbaci pšenice, postoji zbog toga što je 100.000 hektara zasejano manje, zbog toga što cene hrane drastično raste pirinače od početka godine 40% porasto na berzama, postoji velika opasnost da cena hleba ode na 100 dinara i to je jedna ogromna udar na budžet, jer mi imamo, počeli ste time pa da završimo, 200, odnosno 200 plus 200, 200.000 dece koje žive ekstremno siromašno i 200.000 dece po izveštajima UNICEF-a koji se nedovoljno hrane vitaminskom hranom u zemlji koja ima 4,5 miliona hektara obradive površine, a Holandija ima 900.000 hektara i preko 20 milijardi evra suficita, a mi ne možemo da napravimo suficit u poljoprivredi. Dakle, poruka za obične građane, hvatajte se posla, štedite, čuvajte novac, ne birajte posao, radite, jer vrlo teška vremena dolazi, raspred sledi, a poruka za ove koji odlučuju, samo novi koncept, novi ljudi, ekonomski pokret ima rešenje, ima ljude, predlažemo, znači, da se otvore mediji, da izađemo na crtu, da vidimo ko je najbolji, nije važno ko kojoj sekti pripada političkoj, nego šta zna, gde je radio, kakva iskustva ima, mi iz ekonomskog programa nudimo operativni program, spremni smo da preuzmemo RTB Bor, da upravljamo RTB Borom, spremni smo da dovedemo strateške investitore koji su zainteresovani da uđu, ali u potpuno novom konceptu. Imamo dosta zahteva da ostavite neki vaš kontakt telefon. Kontakt telefon najbolje, mislim, mi radimo decentralizovano, ponavljam telefone, u Boru. Jer glupo je da neko iz Bora zove nas u Beograd, Novi Sad, jer mi smo, kad me pitaju gde smo, mi smo obično u kolima. Dakle, najbolje da se javite, znači, porodici Lađević koja nas ovde zastupa, 063-80-36-040 i 065-80-25-980. Znači, ne samo mali akcionari, nego mi imamo i udruženje, udruženi poslovni svet, mi smo napravili prvu poslovnu berzu. Znači, svi vi mali privrednici koji imate neki biznis, a teško, a nas je oko 300.000 i teško živimo, dođite da se udružimo. Ako, evo sada ljudi iz Negotina su došli ovde, mi smo ih ovde primili u našoj kancelariji u Boru, razgovaramo oko izvoza njihovih proizvoda. Znači, ako vam treba izvoz, ako vam treba investiranje, ako vam treba kvalitetan kupac, ako vam treba investitor, ako javite se da pokušamo udruženi zajedno nešto da napravimo. Hvala vam na razgovoru. Bio je ovo gospodin Branko Dragaš, ekonomista. Hvala vam na pažnji i razmislite o svemu ovome što ste čuli večeras.